Ćao dragi moji! Da li se čujemo, da li se vidimo? Danas sam posebno srećna i uzbuđena zato što mi je upravo stigao prvi PR paket i posebno sam srećna zato što je to upravo od Jazak vode. Svi vi koji niste znali, Jazak vode je prirodna izvorska voda sa Fruškogorskog izvora. Jako sam uzbuđena i svi koji me malo duže znaju da pijem vodu Jazak od kad znam za sebe, tako da ne bih ni vama, ne bih ni ja koristila nešto što nije dobrog kvaliteta, tako da odlučila sam da danas zajedno sa vama otvorim ovaj paket i vidim šta je unutra i jako sam uzbuđena, tako da hajmo odmah na otvaranje. Hop! E sad, da ne bih ja tu nešto mnogo pričala, idemo na otvaranje zato što jedva čekam da vidim šta je unutra. Pa ću da vam pokazujem jedno po jedno i sama ću prvo da se iznenadim šta je unutra. Tako da, hajmo. Wow, ljudi, wow! Torba koja može da služi i za pijacu, kupovinu, ali i za Jazak vodu. Tako da, ova mi se baš sviđa. Napred ova sličica je dobro urađena, tako da mislim da neće tako lako da se skine, ali je torba baš super i baš mi se sviđa. Idemo dalje. Hvala. Idemo dalje. Dalje u paketu se nalazi Jazak voda, prirodna Jazak voda, ali i pored toga imamo i šumsko voće, ukus šumskog voća. Nedavno sam vam na Instagramu baš pričala o ovom ukusu, jedan od mojih omiljenih, tako da pored šumskog voća imate i aloe veru, limun i koliko se sjećam mandarinicu, tako da to su neki novi ukusi, pronađite ih u supermarketima i verujte mi, oduševit ćete se koliko je voda pitka i koliko prija organizmu. Idemo dalje. S obzirom da kreće jesen, mislim da je ovo pravi poklon za jesenje čarolije i za neke dobre fotkice, što da ne. Kišobrančić Jazaka, hvala. I polako se približavamo kraju, ali to nije sve. Na samom kraju se nalaze verovatno dve nove omiljene moje stvarčice. Prva od njih jeste bočica za vodu koju ću verovatno koristiti na svojim putovanjima i u kojoj ću nositi svoju omiljenu Jazak vodu, odnosno omiljeni ukus Jazak vode. Veoma je praktična po dimenzijama, mogu da vidim, tako da ovo će biti jedna od omiljenih travel stvarčica koje nosim sa sobom. A pored toga dobila sam i Jazak lopčicu da bih zapisivala svoje obaveze u novom Jazak planeru. Ovo je definitivno nešto što ja volim, baš volim, jer sam neko ko obožava da pravi planove na nedeljnom nivou, ali i na dnevnom. Tako da sve svoje obaveze zapisujem i imam svoj planer, ali mislim da će ovo biti jedan od omiljenih. Tako da, kao da su znali šta mi treba i šta volim. Hvala puno, nadam se da ste uživali u ovom videu kao što sam i ja, jer mi je stvarno ovo ulepšalo dan i nedelju. Hvala puno Jazaku, hvala puno vama na gledanju, subscribeujte se na YouTube kanal za nova putovanja i vidimo se uskoro na nekoj novoj lokaciji. Ćao!